Danas se svodimo u Beogradsku opštinu poznatu po šumama i parkovima. Ovde je izvršen atentat na kneza Mihajla Obrenovića. Ova opština je poznata po manastiru u kome je sahranjen patrijarh Pavle, Rakovica. U današnjoj epizodi ispričat ćemo vam priču o fudbalskom klubu Rakovica i ljudima za koje je fudbal više od igre, jer oni žive za fudbal. Dobrodošli. Rakovica je tradicionalno beogradski klub koji je osnovan još u doba Kraljevine Jugoslavije 1937. godine, godina osnivanja kluba. Tačnije 18. februara, znači to je dan koji slavimo kao dan kluba. Evo, prošle godine smo imali jednu lepu proslavu 85 godina od osnivanja kluba sa našim lokalnim rivalom Miljakovcem i ta utakmica je bila humanitarnog karaktera, što često praktikujemo, pogotovo u poslednjih 5 godina od formiranja nove uprave kluba i od vraćanja tog starog imena kluba, praktično kluba pod kojim je i osnovan, znači fudbalski klub Rakovica od 54. godine promenio naziv u fudbalski klub Industrija motora Rakovica i bio je godinama poznat u beogradskim krugovima kao IMR. Fudbalski klub je davno, 1937. osnovan, koliko ja znam, u kafani od određenog broja ljudi koji su bili ono entuzijazam, su imali da osnuju taj fudbalski klub i posle toga je, koliko ja znam, fabrika je preuzela klub, odnosno finansirala i promenila ime u IMR. U početku se klub zvao Fudbalski klub Rakovica, međutim sada 2017. kada je fabrika IMR ugašena i kada je prestalo da funkcioniše i finansiranje i sve, je opet postao fudbalski klub Rakovica i evo, sad je to ovde. Početci fudbalskog kluba su uglavnom bili vezani za radnike koji su bili zaposleni u Rakovičkom basenu. To su prvi igrači koji su imali zaposlenje u fabrici i dolazili su više rekreativno da se bave fudbalom. Rakovica je u svojoj dugogodišnjoj istoriji imala zaista blistave trenutke. Mnogi ne znaju da u periodu između 65. i 85. Rakovica po rangu takmičenja bila peti ili šesti beogradski klub. Stabilan Srpska liga, tadašnje Jedinstvene Srpske lige. Dakle, nije tadašnja uprava kluba i verovatno čelnici fabrike nisu imali neke ambicije da klub uđe u veći rang takmičenja, ali bili su stabilni srpskoligaši i tada je Rakovica u tom periodu, zlatnom periodu kluba, okupljala po nekoliko hiljada gledalaca maltene na svakoj utakmici. Najveći uspeh je kluba je igranje u drugoj saveznoj ligi, to je bilo 2000. godine. 2016. godine klub je došao u jako lošu situaciju, bukvalno je bio pred gašenjem. Tada je formirana nova uprava i obezbedili smo sredstva da, eto, kao što vidite, postavimo teren sa veštačkom travom, da potpuno renoviramo slačionice, da rešimo infrastrukturu do neke granice, još nije sve završeno naravno. U planu nam je da pokrijemo jedan deo tribine, da malo poboljšamo još reflektore da bi mogli da igramo i utakmice u večernjim satima i da napravimo pomoćni teren. Pre svega, veoma mi je drago što sam na poziv Igora Dejanovića, sadašnjeg predsjednika fudbalskog kluba Rakovica, dobio tu šansu da prve korake kao trener počnem u tom fudbalskom klubu i mogu da kažem da sam pre svega bio oduševljen sa organizacijom tog kluba u tom momentu, sa slobodom koju sam dobio u radu, sa slobodom koju sam dobio da učim. Sve u svemu, ove prve korake koje su mi bile bitne da vidim, odnosno da se probam, da se pronađem kao trener i da li mogu uopšte da budem trener, mi je dozvolio fudbalski klub Rakovica i samim tim dve izuzetno, da kažem, predivne godine koje sam proveo tamo. Pa igračku karijeru sam počeo kao dete u fudbalskom klubu Rad, posle toga sam došao u fudbalski klub Rakovica, tu sam proveo najveći deo omladinske škole, igrao sam i za prvi tim Rakovice i igrao sam po beogradskim klubovima. Bilo ih je dosta, sad ne nešto zapoženo, nisam igrao profesionalno, više amaterski i poluprofesionalno. Od 89. kada sam došao u Rakovicu, Rakovica je uvijek imala najveće uspehe, mislim velike želje, uvijek imala velike ambicije, s tim što je fabrika željela, nije imala tolike velike ambicije kao mi. Znači, nije je ispratila nikada fudbalere, ali ipak je bilo lijepi 10 godina u Rakovici sam proveo.
Ja kao igrač sam odrastao u ovom klubu. Ja sam, znači, kao petlić neki 11-12 godina počeo trenirati ovde i trenirao sam do seniorskog pogona. Međutim, posle u seniorskom pogonu sam prešao u drugi klub iz prostog razloga, zato što je to je neki moment kada je Fudbal klub Rakovica bila u stvari u Zenitu, u drugoj saveznoj ligi Jugoslavije tada. I nije bilo baš mnogo prostora za nas iz omladinskog pogona tad, za nas. Iz tog razloga smo mi iz omladinskog pogona prešli u druge klubove i tu smo, inače sam celu onu omladinski pogon prešao sam u ovom klubu i odrastao ovde bukvalno. Moja karijera je onako išla u mnogo pravaca kada je sport u pitanju. Inače sam po struci fudbalski trener sa visokom školom, imam Elite Youth licencu FIFA-inu, godinama sam se bavio sportskim novinarstvom, 17 godina na Radio Jugoslaviji, imali smo zaista super iskustvo, a inače u poslednjih 20 godina se bavimo organizacijom sportskih takmičenja, tako da trenerski posao je nekako otišao u drugi plan od kad je organizacija uzela primat. Moja karijera je u fudbalu počela 1984. godine u fudbalskom klubu Rad u mlađim kategorijama, posle toga sam otišao u grafičar, iz grafičara sam otišao u Bežaniju, u Bežaniji sam bio 7 godina. Onda sam na kraju, pri kraju karijere sam odlazio u inostranstvo malo sam igrao po beogradskim klubovima i na kraju sam završio trenersku školu i postao trener. U moje vrijeme bila ogrom velike utakmice. Dolazak u Srpsku ligu protiv Sremčice, 6000 bilo publike. Sudija Dragiša Komadinić, to je sudija koja je sudio prvu ligu. Znači, kolika je bila važnost utakmice da su sudili prvoligaške sudije. Protiv Hajduka sa Liona, 5000 gledalaca. Rezultat završen 3-3, to su bile ozbiljne utakmice. Znači, protiv Gavčara, to su sve utakmice koje su bile po 4-5-6 hiljada ljudi. Ja kad bi vidio sad 5 hiljada ljudi, ja bi bio presrećan. Ono što ja znam da je neka najveća poseta što je bila u zadnje vreme, to je kada je Rakovica igrala kup protiv fudbalskog kluba Jagodina, koji je u tom trenutku bio superligaš i toga se sećam da su stvarno bile prepune tribine ovde, da ljudi nisu mogli da popune sva mesta, bilo je sigurno 5-6 hiljada navijača. Pa imamo stabilnu gledanost, znači u ovom trenutku za nas jako dobrih 150 do 200 gledalaca dolaze i gledaju i uglavnom su to simpatizeri kluba čija deca su u klubu. Generalno to su samo rodbina, neki drugari, kumovi od igrača i tako dalje. Mislim da se negde posle 2000. godina ide izgubio se taj osjećaj da lokalno stanovništvo silazi da odgleda utakmicu i tako dalje. Sad, zbog čega je to dalje razlog i sam veliki broj prenosa utakmica najjačih liga i tako dalje, šta je u pitanju ili izgubili su prosto interesovanje i osjećaj za ovaj klub, ne znamo, ali mi ćemo se u svakom slučaju potruditi da vratimo to na stare staze, što bi rekli. Pa pre svega mogu da kažem da moramo biti zadovoljni da ipak je to tad u tom momentu bila beogradska zona, odnosno prva beogradska liga i naravno ako pogledamo da na našim velikim stadijima, odnosno na našoj Superligi ne dolazi veliki broj navijača, mi smo mogli da budemo zadovoljni da su se okupili između 100, 150, 200 ljudi i mislim da je to bilo sve ono što, kako sam na početku rekao, familijarno, dolazili su prijatelji, rodbina, davali podršku svojoj deci i svojim prijateljima i ono ponavljam što je pre svega oduševilo sve to je da se stvaralo taj neki porodični ambijent u fudbalskom klubu. Kakvi su uslovi bili nekad ovde? Bili su dobri uslovi. Ovde su nekad dolazili reprezentacija Jugoslavije, stara da, trenera. Rakovica nekad dobijala dobru opremu, imala opremu dobru, imala sve uslove za rad. Ovde je bila selekcija od pionira, kadeta, petlića, pa do prvog tima i sad imaju veterane. Pa u trenutku kad sam ja došao u fudbalski klub Rakovica, to je i bilo najbolje vreme u fudbalskom klubu, znači to je taj period kada su igrali drugu saveznu ligu, bili su stvarno dobri uslovi, bilo je gomila dečaka među kojima sam bio i ja, fenomenalan teren, fenomenalan prvi tim koji smo svi dolazili da gledamo, jer je to stvarno bila jedna fešta vikendom ovde kada se dođe. Tad kada sam ja došao, počeo je da se radi teren, veštačka trava je počela da se postavlja na glavni stadion fudbalskog kluba Rakovica i tu polusezonu, da ne kažem, možda čak i narednu sezonu novog takmičenja smo igrali kao gosti, odnosno kao domaćini na gostujućem terenu i naravno nije bilo ni malo prijatno jer smo stalno praktično bili gosti u prvenstvu. Međutim, kada se
stadion napravio, kada je sve postavljeno onako kako treba, mislim da je sada da su uslovi izvanredni, da je publika došla u datom momentu, jer su to bili manje više sve lokalni momci koji su igrali za tu ekipu i napravili smo neki porodični ambijent kojima je svima prijao i pre svega želeli smo da privučemo što više dece sa teritorije i opštine Rakovica da se priključe u toj akciji. Mi smo trenirali tamo na onom pomoćnom terenu koji je bio šljakast, ovo je bila prirodna trava koji je bio generalno samo za utakmice. Nismo ga koristili za utakmice. Bilo je jedan prostor ovde gde je napravljen sad ovaj kavez iza nas. Tu je bio neki travnat, da kažem, deo gde smo kao da osetimo četvrtkom, da kažem, osetimo travu, ali bili su mnogo, mnogo lošije uslovi nego danas. Sad uslovi su odlični. Igor Dejanović je uradio da se stvari za Rakovicu. Napravio fair play ligu koja je bitna za fudbalski klub. S tim što je mnogo problema, kako je i vrijeme, ali Rakovica gura da bude sve bolje i bolje. Uslovi su fenomenalni za rad, za nas trenere, za decu. Imamo stvarno sve potrebne rekvizite, imamo teren koji trpi sve uslove, bilo kiša, sneg, sunce, stalno je na raspolaganju, tako da su stvarno uslovi fenomenalni. Mislim da su sada uslovi daleko bolji u odnosu na to vreme, znači mi generalno i u ovom trenutku mislim da imamo jako dobre uslove u poređenju sa klubovima i to, znači mnogo je sve to modernizovano i sve pristupačnije i bolje. Kada je reč o poznatim imenima Rakovice, znači zaista je spisak jako dugačak, ja ću samo nekoliko istaći. Poslednji koji je poznat svima nama, ali tako, to je Albert Nađ, on je bio trener 2,5 godine kod nas u klubu, upravo nakon našeg preuzimanja kluba 2017. godine. Albert ima onako jedno jako dobro iskustvo kod nas, praktično smo ga trasirali u trenerske vode. Kada je reč o trenerskom kadru, u klubu je radio i Marko Valok, verovatno se sećate, nekadašnji reprezentativac, legenda Partizana, zatim Žota Antonijević je igrao za Rakovicu, nakon iz Rakovice je praktično otišao u Crvenu zvezdu, pravio reprezentativnu karijeru, mnogi drugi igrači su bili, sad ne bih voleo da na neke zapostavimo, nažalost pre meseci i po dana zatekla nas jedna tužna vest da je preminuo dugogodišnji trener i legenda kluba Ljuba Alimpić, koji je zaista ostavio dubok trag u funkcionisanju kluba u poslednjih nekoliko decenija. Ja što znam, to je Zoran Kizaranković koji je igrao posle za Obilić, koji je bio u tom trenutku šampion Srbije. Onda tu je legenda kluba koja je nažalost jako skoro preminula, Ljuba Alimpić, koji je igrao za Radnički iz Niša i bio je meni lično trener ovde kada sam došao u ovaj klub. Tu je Toma Melović, tu je Milan Andrić od tih ljudi koje ja poznajem. Sigurno ih je bilo i više, ali ja ne poznajem sve iz tih davnih dana kad je klub bio na višem nivou. Mnogo igrača. Ja ću da kažem Nebojša Vignjević, Nikola Vignjević, Knežević, Ciga Knežević, Ljuba Alimpić, Jevtić, znači Aca Trifunović bio trener u ovom klubu, Dule Mitošević. Oni su bili u ovom klubu, to su velika imena iz jugoslovenskog futbola, a ne samo beogradskog futbola. Ja najviše znam o ljudima koji su one, to je baš bilo 80-ih godina, gospodin Andrić, pokojni, Ljuba i tako dalje, koji su bili od mlađih, relativno mlađih, Rankoviće, tako je, koji su igrali neki ozbiljan futbal na nivou Srbije, Melović i tako dalje. A ja moram da napomenem mog saradnika Dragana, koji je sa mnom proveo te izuzetno dve lepe godine, uz kojeg sam i ja učio, jer pre svega on je pre mene imao tu neku trenersku licencu u odnosu na mene i mnogo, mnogo stvari mi je pomogao da pokušam da shvatim kakav je ovaj trenerski posao. Koliko je bitno za fudbalski klub da se uključe mlađe kategorije? Pa, opredeljenje našeg kluba i jeste više rad sa mlađim kategorijama i rad sa dečacima, devojčicama u omladinskom pogonu i mislim da je po nama, znači po našoj filozofiji, to je možda i najbitnije od svega. To je najbitnije za klub, jer polazi sve od petlića i od mlađih kategorija. Odatle, to je u stvari baza da bi se napravio da fudbalski klub postoji
Znači, Rakovica je uvijek imala dobre igrače i davala igrače za velike klubove. Rakovica, ja mislim da je jedan od 9 ili 10 klubova koje sam ja, kad sam gledao skoro, od druge lige, znači ovaj, do međuopštinske lige, je jedan od 9 klubova koji imaju omladinski pogon sve generacije. Mi gledamo da gradimo temelj da tim momcima koji odrastaju u omladinskom pogonu budu, da imaju priliku da igraju taj seniorski fudbal. Ovaj, međutim, sve to jako teško. Ljudi, odnosno mladi igrači, čim završe omladinski pogon, gledaju da se zaposle, da rade, iz prostog razloga ne mogu. Ja mislim da ono za vreme studiranja još malo da uživaju u tom sportu, vuku ih neke druge obaveze, financije, i onda tu dolazimo malo do raskoraka trenutno. Ali nadam se da će se to promeniti ubrzo. Naša orijentacija u poslednjih 5 godina je upravo rad sa mlađim kategorijama. Imamo sve selekcije od predpetlića do mladinaca i imamo jako dobru saradnju sa lokalnim školama fudbala, to bih voleo ovako posebno da je istaknem, jer mnoge te škole fudbala koriste našu infrastrukturu, u večernjim satima imaju treninge i na neki način nam je vrlo bitno da sva ta deca, pošto su to sve rakovačka deca ili tako, ostaju na ovom prostoru i da budu članovi našeg kluba. Fudbalski klub Rakovice, znači, u nekih prethodnih 5-6 godina, ovaj, od kada je došla garnitura ljudi na čelo kluba, opredelio se za taj rad sa mlađim kategorijama, oformljene su sve mlađe kategorije u klubu, znači od škole fudbala pa sve do seniora i veterana koje imamo. Bavimo se, znači, razvojem mladih igrača, trudimo se da tu bude što više dece, da deca budu motivisana da dolaze da rade. Jako bitno, pogotovo klubovi koji su negde na nekom, da kažem, marginama, nisu Zvezda, Partizan, Rad, i klubovi koji imaju strategiju prvog tima, znači za mlađe kategorije, da su klubovi koji imaju mlađe kategorije stvarno imaju na raspolaganju da mogu da crpe posle za prvi tim igrača, tako da je jako bitno da imaju mlađe kategorije. Cilj nam je da završimo infrastrukturu, da poboljšamo još uvek uslove za rad koji nisu loši, da na neki način pokušamo da omladinske kategorije još unapredimo i da napravimo perspektivnu ekipu od naše dece, praktično klubske, koja će činiti naš seniorski tim narednih nekoliko godina i vratiti klub na mesto kojemu pripada. Naš neki cilj je otprilike Beogradska zona, mislimo da je to rang takmičenja koje klub zaista zaslužuje da igra. Pa fudbalski klub Rakovica, jedan, da kažem, amaterski klub koji ipak na nekom profi nivou što se tiče rada na mlađim kategorijama, i jedna obaveza prema deci uglavnom iz ovog kraja, da imaju neko kretanje, da imaju neku aktivnost, da imaju neku socijalizaciju, tako da je više i fudbalski bitan, ali i više i taj socijalni aspekt, tako da to je najbitnije. Pa ja se nadam da ću napraviti neku trenersku karijeru približno onako kako sam imao u igračkoj karijeri, i pre svega taj fudbalski klub Rakovica mi je dao da mogu da počnem da učim, da se afirmišem, i na kraju krajeva, ako na kraju budem postigao stvarno neke rezultate u ovom fudbalskom, biće jedno od najzasluženijih za moj uspeh u trenerskoj karijeri. A meni je to detinjstvo. Neki najlepši onaj osjećaj koji sam ja imao i dan danas radim ovde, i ono, baš radim od srca. Odrastao sam na ovom klubu, ja i dan danas vidim onaj tamo onu šljaku gde smo mi trenirali, prosto mnogo više nego sam fudbalski klub. Meni je to ono, posebno sam vezan za ovaj klub, i to je, i drago mi je što sam deo ovog kluba i što sad možda mogu ovim momcima da pomognem. To mi je jako drago, ali više od kluba, meni lično. Za mene lično Rakovica predstavlja jedan deo pre svega moje karijere. Ja sam u jednom periodu igrao za Rakovicu. Ovde sam počeo da radim kao trener. Bio sam u jednom periodu i direktor omladinske škole. To je mesto okupljanja pre svega mladih generacija, generacija koje bi trebalo da ovaj klub doživljavaju kao svoj, da dolaze na ovo mesto, da se socijalizuju, da se edukuju, jer naš cilj nije samo da proizvodimo igrače, već da stvaramo dobre, kvalitetne ljude. To je ono što je suština svakog lokalnog kluba, barem ja to tako vidim. Pa u fudbalskom smislu, fudbalski klub Rakovica je za mene moja kuća, znači iako nisam počeo baš fudbalski klub Rakovica, tu sam proveo najviše vremena kao igrač, sad jako dugo radim i kao trener tu, i generalno to je moja kuća. Samo da vam kažem, 10 godina sam proveo ovde.
to je moja velika ljubav. Pored jedinstva iz Bijelog Polja, odakle sam ja počeo kao klinac, je Marakovića velika moja ljubav. Ovo je emisija Arena Channels Group, oni žive za fudbal, a da li vi živite za fudbal? I da kako, samo se time i bavim, to mi je profesija, do duše slabo plaćena profesija, ali je profesija ono gde se ono, uživam u svakom trenutku. Naravno, i dan danas igram fudbal. Kako da ne, pa mislim, to svako danas ko je u sportu, ko je u fudbalu, to su veliko odricanje, to su veliki karakteri, to je jedan sport, jedna društvena osobina koja je stvarno jedna najbitnija možda danas u ovo vreme. Pa mogli bi se tako reći. I više nego da živim, zaista fudbal je, mogu reći, slobodno moj život. Ja umirem za fudbal. U današnjoj epizodi ispričali smo vam priču o fudbalskom klubu Rakovica i ljudima za koje je fudbal više od igre, jer oni žive za fudbal.